Pratite Novi dan, štampa ovog jutra listamo sa piscem Miomirom Petrovićem. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Šta je, nedeljom u 9:15? Nedeljom u 9, spremni kao i uvek. Da. Da krenemo redom, rekao bih, rekli smo da ćemo društveno-politička zbivanja, ovo je društveno i to univerzalno za ceo svet, rekao bih, naslovnica Blica. Ovo su oči žena koje su preživele pakao, žene koje su preživele porodično nasilje, imale hrabrosti da iz tog paklenog kruga izađu, osmilili su se i u okviru postavke Yoko Ono na Oktobarskom salonu objavile svoje potresne ispovesti, jedan, da tako kažem, umetnički prikaz koji nas uvodi, jel tako, u jedan svet godinama unazad izuzetno aktuelna tema. Koliko je bitno da se na neki umetnički ili konceptualni način upravo predstave različite teme, pa pre svega, da kažemo, iz ovog svakodnevnog života. Pa zanimljivo je to pitanje, ali meni više sa ove estetske umetničke strane možda nego sa ove društvene, ne zato što zanemarujem, naravno, društvenu serioznost te teme. Zanimljivo zato što to zavisi, odgovor zavisi od vašeg shvatanja umetnosti. U tom smislu, mislim da treba naglasiti u vremenu u kome živimo, gde se dosta termini labavo upotrebljavaju, pa tako i umetnički i kreativni, treba naglasiti da svaka umetnost, naravno, mora biti angažovana, ne zato što ju je umetnik dodatno angažovao, nego zato što ako je uopšte komunikativna, ako uopšte govori o bilu vremena u kome umetnik stvara, ona nužno mora biti, čak i kad je na prvi pogled eskapistička, u stvari angažovana. Tako da, hoću da kažem, to ne treba možda uzeti primer koji ste dali, ne treba uzeti kao nekakav ekskluzivitet. Međutim, s druge strane, možda i treba uzeti kao ekskluzivitet, zato što mi živimo u vremenu u kome se, i to govorim kao i obično, u evropskim i svetskim okvirima, pa tek onda u nekim našim srpskim okvirima, dakle u vremenu u kome se pokušava poravnanje svega, pa i onoga što je umetnost, pa i onoga što je funkcija umetnosti, što je zadatak umetnosti, pa i onoga što su eskatološke i ontološke činjenice oko umetničkog čina. Dakle, mi smo 90-ih imali na ovim prostorima tu kao angažovanu umetnost. Ja to sad namerno ovako malo pežorativno, jer ponavljam, svaka je u određenom domenu angažovana. Treba razlikovati angažovano od pamfletske ili propagande. Bez obzira da li propagira ono što vi ideološki, istorijski, civilizacijski podržavate, intimno mislite ili ne, ali govorimo o toj fakturi. To je svakako, sada krenem na ovaj društveni aspekt pitanja, to je svakako, nije pošast novog doba, ali je naša svest o tome možda pošast novog doba. Mi živimo u svetu koji je izuzetno traumatizovan i u kome se vrši različiti oblici u stvari nasilja svakodnevno. Pritom ne mislim samo na klince iz Afrike koji imaju plastične papuče i kalašnjikove u rukama, a nemaju sve zube. Mislim na mnogo perfidnije i sofisticiranije nasilje evroatlantskog kruga. To je nasilje u porodici, to je nasilje na poslu, to je korporativno nasilje, to je nasilje nad potrošačem, jednom stvorenim potrošačem, a to smo svi mi. I hoću da kažem, mi smo danas angažovani, čak i ako nismo umetnički angažovani, već u megamarketu kada bilo gde u svetu, u Švedskoj ili Srbiji, pokušavate da pročitate šta to piše i otkrivate da ne verujete u to što piše. Šta je alternativa? Šta mislite da je u bočici ajvara? Ne znate, ali ne verujete onom što je u diskursu, odnosno onom što je u javnoj sferi obelodanjeno. A da li nam ta vidljivost nije porodično nasilje jedina oblast u kojoj se pominje da sad živimo u vremenu kada su nam brojni problemi zapravo mnogo vidljiviji, kada se ljudi više i češće osmele da o tome pričaju, da li kao društvo zapravo i te informacije tretiramo na pravi način ili ih samo trošimo kao na kraju krajeva i ajvar? Da, naravno, samo ih trošimo. Ja se bojim da u jednom određenom delu, ne mogu da kažem naravno samo, uvek postoji i neka statistika, nekakve procesualizacije takvih stvari, ali ja se bojim da mi to trošimo kao i bilo kakav drugi narativ, bilo kakav drugi, namerno ću reći, cirkuski i zabavni element, iako ovo nije cirkuski i zabavno. Ali u tom poravnanju, a evo sad imamo i tu aktuelnu temu, mislim, ona je uvek aktuelna, realitija, šunda, kiča na televiziji, u tom poravnanju se pravi jedna maglovita slika svima nama i u stvari, umesto da smo pozvani i angažovani da reagujemo,
mi sve manje reagujemo očekujući od nekakve institucije da to uradi, koja to ne radi. Da uprostim i srpski, da kažem, bilo je nasilja nad ženama i porodičnog nasilja jako puno i kada smo mi bili mnogo mlađi nego što smo sada. Međutim, tada je postojala sabornost i solidarnost, pa je odmah neko reagovao. Danas ne reaguje niko i zanimljivo je negde, meni i filozofski i psihološki, zanimljivo je kako smo za 20 godina već postali dobrim delom onih hladni protestanti koji gledaju svoja posla. Ja se sećam da sam u svom mladom nekom dobu i detinjstvu viđao u Parizu, recimo u metrou, te situacije da neko padne u nesvest i da se oko njega prosto stvara jedan vir, ljudi i dalje odlaze, niko ne naseda na provokaciju, ali niko i ne razmišlja da možda nije provokacija. I to je nešto što je meni bilo onako dosta strašno, budući da sam došao u Francuskoj iz Jugoslavije, u kojoj postoji jedna druga vrsta morala i mešanja čak i u tuđa posla. Mi danas vrlo retko zovemo policiju kada nam smeta buka u susednom stanu, pa čak i kada neko iz susednog stana zapomaže i traži pomoć. Jasno. Pomenuli ste reality programe, evo u Blicu i citata ministra kulture i informisanja Vladana Vukosavljevića. Zakonom je propisano da programi treba da povećaju kulturnu ponudu, a ako se reality smatraju bogaćenjem kulture, u problemu smo, kaže ministar. Do koje mere smo u problemu? Da, morali smo doći do ovoga, razmišljam, znajući da ću doći kod vas. Meni je jako zanimljiva cela ta tema, ne zato što je nova, neću ni reći kakav je moj stav prema reality programima, jer negde podrazumevate, ja zaista vrlo aktivno i vrlo glasno i osvešćeno mislim da je to veliki problem i da je to nešto što čak bih ja rekao mora biti sankcionisano, ne ovako kako je ministar kulture uvio, znate, na nekim kablovskim televizijama u određenim terminima. No, to je moje privatno građansko mišljenje. Ono što je zanimljivo meni jeste da Vladan Vukosavljević, koga sticam okolnosti i lično poznajem, se nekako, čini mi se, kasno setio da progovori o toj temi, budući da u tom vrlo lepom nazivu Ministarstvo kulture postoji i onaj sufiks i informisanje. Budući da je to tako, ja sad sam u jednoj neprijatnoj situaciji. Treba da se stavim na stranu ministra u vladi sa kojom nemam baš mnogo dodirnih tačaka kao misaono i političko biće. Unatoč tome što čoveka poznajem. Zašto to govorim? Zato što prvo je vrlo nejasno kako se to obračun u jednom fudbalskom timu u svlačionici sada dešava. Da li je, ili možda ministar Vukosavljević više ne može da prosto podnese tu vrstu, da kažem, amputiranosti koje to ministarstvo kao i druga ministarstva imaju. Mi zapravo živimo u državi u kojoj postoji jedan ministar za sva ministarstva i ovi neki statisti. I u tom smislu, da, naravno da nije mesto reality programima na nacionalnoj frekvenciji ili opet nije mesto nacionalnoj frekvenciji u onim kreativnim industrijama, kako to Željko Mitrović sigurno voli da misli o svojoj produkcijskoj kući i televizijskoj kući, koja nude takve programe. E, sad dolazimo i do tog fantastičnog Kozima Medičija, kako je to prosto sam sebe etablirao Željko Mitrović, čovek koji je, pomenuo bih, pre par godina dobio i nagradu Zlatnu značku za trajni doprinos kulturi Beograda, sasvim očekivano. I tu se kod mene javlja sledeća asocijacija. Naime, pravi ministar kulture je počeo da proziva onog ministra kulture koga mi viđamo kao ministra kulture. Ja negde iz ove osionosti tog napada, a naročito poentiranje Ane Brnabić da u stvari je naravno kriv Đilas, pa to je kraj svakog vica, ali da nikako ministar ne sme da se meša, danas dodaje i dr. Stefanović, ministar policije, dodaje da se meša u program privatnih kuća, onda smo mi došli u onu jednu simpatičnu, rudimentarnu, amerikansku fazu društva, u kome, za Boga, pošto smo mi veliki podržavaoci kapitalizma i jako iskusni kao država i kao establishment u kapitalizmu, mi toliko podržavamo privatno vlasništvo da tu kakav ministar. Pitanje je zaista da li nama su potrebna ministarstva koje imamo. Znate, to se već pojavilo 2003. godine. A do koje mere jeste logično, prirodno, kako god to nazvali, da se zapravo zakonima i definiše šta će
mediji sa nacionalnom frekvencijom raditi. Ne u detalje, ali sasvim da se kaže prirodno. Ispod čega se ne sme i preko čega se ne sme. Sasvim prirodno. Vi ne možete biti, ja često govorim to zato što je drastično, ne možete biti malo trudni ili puno trudni. Vi ste ili trudni ili niste. U tom smislu, ili država ima neka posla u društvu ili nema. Ja inače mislim, nevezano za ovaj slučaj, da mi svuda u Evropi, da Francuzi kada gledaju Makrona ili mi kada gledamo naše političare, vidimo manekene vlasti, a ne vidimo vlasnike vlasti. Vlasnici vlasti, naravno, su i vlasnici svega što je privatno i vidljivo. U tom smislu, možda oni treba sami sebe da regulišu, nego postoji tu jedan problem kada je pisac sam sebi i urednik. A postoji, a to je čak u Beogradu i u praksi često, pisac je sam sebi i urednik i izdavač. Onda taj tekst ne miriše na dobro. Jasno. Da se osvrnemo na još jedno značajno dešavanje, čim obeležilo baš prošlu nedelju, i to, ako se ne varam, malo je reći i da je samo značajno. Stogodišnjica početka proboja Solunskog fronta i sad neka, ako tako mogu da kažem, polemika na relativno niskom nivou i niskog intenziteta o tome da li to jeste tada počelo, da li se geografski obeležava ovde ili onde, da li kasnimo ili ne kasnimo. Evo teksta opet u Blicu, maršal koji je voleo Srbe, jedan od retkih zapaženih događaja vezano za ovaj jubilej je objavljivanje memoara Franše de Perea, deo memoara objavljen, eto, prvi put u Srbiji. Louis Franše de Pere, jedan od najvećih vojskovođa Prvog svetskog rata, francuski maršal i počasni srpski vojvoda, ponovo među Srbima. Da li je i za to kasno? Imamo, dakle, osmatračnicu prenetu sa Kajmak Čalana u Pionirskom parku, međutim, na dan početka proboja Solunskog fronta, osim dve ruže koje je položio istoričar Dejan Ristić, čiji je jedan od predaka bio u tim redovima i čini mi se još jednog buketića cveća, nismo imali ni delegaciju, nemamo čak ni u medijima objavu nekog eventualnog programa državnog obeležavanja ovog jubileja. Postoje dva načina da odgovorim na to pitanje. Jedan način je da kažem i da opet počnem da tragično govorim o našem zaboravu, o našoj nesolidnosti, o javašluku, kakva je to država. I to je sasvim moguće dobrim delom i odgovor. Postoji drugi odgovor, mislim da je to namerno. Prosto ne treba da se zbunjujemo, ja naravno govorim iz pozicije sopstvenih ideoloških i filozofskih shvatanja, života, sveta, sebe samog, ne treba da se zbunjujemo što se u tom rastakanju identiteta napreduje svakog dana jedan korak, veći korak ili manji korak. Potpuno bi bilo kontraindikovano u stvari za ono što ja prepoznajem, možda grešim, za onaj plan u stvari vođenja ovog i svih drugih malih naroda i društava, malih po broju i svojoj poziciji na karti Evrope, kada bi se zaista proslavilo to kako treba. Tako da tu je prednost vlastodržaca, oni uvek mogu da kažu, ah, javašluk, neko nije poslao mail na vreme ili tender nije raspisan po Bogu, to je još jedna lepa ovako demokratska reč koju totem kome se divimo, jer tender nije raspisan, pa zato nije bilo obeležavanja stogodišnjice. Znate, mi živimo pre svega u svetu gde se dosta redefiniše u Evropi šta je to bio Prvi svetski rat, šta je to bio Drugi svetski rat. Ali ne propuštaju da obeleže, ne propuštaju da stave crveni cvet. Pazite, ali mi uvek prednjačimo kao dosta jedna pomodna grupa ljudi. Mi uvek prednjačimo i avangardni smo, zaista, i to ne govorim. Znate, uvek ćete krik mode videti prvog Knez Mihajlovi. Tek ćete onda videti tamo odakle je li moda dolazi, kada govorimo o običnom svetu. U tom smislu mislim da je i to deo jednog plana, znate, razjedinjavanje ideje, integriteta, identiteta nije stvar koju je Miomir Petrović sad izmislio, niti nekakva teorija zavere. Ja mislim da je to praksa u kojoj u globalističkom svetu živimo. A sada, znate, je mnogo nekako, čini se, slobodniji pristup tumačenju istorije kada je Srbija u pitanju. Jesu li ti Austro-Ugari maltene i bili naši protivnici? Ili smo mi opet nešto istorijski pogrešno shvatili? Znate, malo je već postalo smešno koliko se preispitujemo da li smo neke stvari pogrešno istorijski shvatili. Pa da poentiram, kada smo dva puta u 20. veku bili, usudit ću se da kažem, na pravoj strani, mada i to je pitanje šta je uopšte prava, ili da li je prava zato što je pobednička,
Ali kada smo bili i verifikovano je na pravoj strani, umjesto da to bude adut naš, ako hoćete za neka savremena potkusurivanja, ne, mi sami to stavljamo po tepih, ne mašemo previše, jer to može da podsjeti na nacionalizam. Jasno. E, kad govorim upravo o nacionalizmu i o tome gde je sve danas, vaš kolega Vladimir Kecmanović kaže, svet će se suočiti sa novim Hitlerom. Politička korektnost dovela do jačanja desnice u svim zemljama. Zvuči onako dosta pesimistično. Pa, moj novi roman koji će izaći do kraja meseca, Black Light u Laguni, govori između ostalog o tome. Mm-hmm. Da, slažem se sa time. Ne mislim da je samo narastanje desnice, čak i narastanje anarhoidnih, narastanje i neke dosta neidentifikovane ili definicije nepodnošljive levice, rezultat političke korektnosti i totalitarizma. Dakle, mi živimo u totalitarističko doba u kome je politička korektnost mantra koju moramo da ponavljamo svuda, od Baltika do Jadrana, bez obzira šta kod kuće mislimo privatno, tu jeste taj totalitaristički zapravo zahvat. Nama je dozvoljeno da kod kuće mislimo šta hoćemo, ali je važno da se u javnosti, jel te, onako jezuitski ponašamo kako treba. Naravno da to, znate, pravi ogromne traume. Šta je onda, da tako kažem, recept ili formula za to da zapravo budemo korektni i u razmišljenju i u izlaganju, a da to ne vodi narastanju pogrešnih ili štetnih ideologija? Svaki pokušaj, razumijem što me pitate, svaki pokušaj da se kolektivizuje ta stvar je opasan i totalitaristički. Dakle, vi i ja smo u ovom trenutku politički korektni ili nekorektni, vaspitani ili nevaspitani, onako najbolje kako smo umeli da za naše godine shvatimo kakav treba da nam bude javni nastup. Neko to ne odobrava, neko odobrava, neko je ravnodušan. Pokušaj da svi mi u ovom studiju budemo politički korektni i da se svi mi složimo oko jedne stvari, nemoguće da se dva čoveka, ja bih rekao, slože oko bilo koje stvari, što ne znači nužno da moraju biti u konfliktu zbog toga. Svaki taj pokušaj jeste totalitarizam. Tako da u onom momentu kada bi, znate, Angela Merkel na preskonferenciji otvorila neki moj roman i počela da čita i maltretira publiku mojim romanom, govoreći da sam ja najgenijalniji živi pisac i da je šteta što nisam nemački pisac, ja tog momenta gasim, znate, TV i shvatam da je reč o totalitarizmu. Dakle, totalitarizam se ne odnosi na vaše preferencije ili vas lično, ili ne na vas i vaš lično. Sva ta potreba da se bude korektan mene podsjeća na, znate, sumnjive misli i potencijalne opasnosti. Ja nemam potrebu da budem korektan, to je moj veliki u karijeri problem. Međutim, zašto nemam? Ne zato što sam hrabar, nego zato što sam toliko uveren da nemam, možda s greškom, da nemam destruktivne misli i porive prema drugoj osobi ili drugoj grupi osoba. To mene alibira da potpuno mrtav hladan vam kažem mnoge antipolitički korektne stvari. Jasno. Kad govorimo o pretnjama u svetu i narastajućim ekstremnim ali shvatanjima i gledanjima na ono što se danas dešava, možemo čuti dosta često objašnjenje da zapravo taj desni blok zapravo jača, između ostalog i zbog migrantske krize, zbog toga što godinama već unazad, jel tako, imamo. A evo sada, kako i novosti pišu, nova izbeglička kriza Evropu vreba 10 miliona migranata u Evropskoj uniji bez kompromisa. Deo azilanata mogao bi da se zaglavi u Srbiji, u Turskoj. Signal čeka oko 4 miliona, u Libanu milion i tako dalje, i tako dalje. Nešto što je sada već, kako bih rekao, sasvim standardna stvar, nije naročito vest kada čujemo, međutim kada se ovako postavi. Da. Pa mislim da će to biti veliki problem. Mislim da narodi koji godinama su jako tihi u toj svojoj iskazivanju političke nekorektnosti, govorimo o Srednjoj Evropi, Zapadnoj Evropi, govorimo o Nemcima, Francuzima, o Italijanima, na primjer, mislim da će progovoriti na vrlo jedan nezgodan način, zato što je dugo zatomljavano to što mogu reći. Znate, nije demokratija samo pravo da vi kažete šta hoćete i da ne budete uhapšeni. Demokratija je i pravo da učestvujete u procesu, pa ukoliko se stvori kritična masa i promenite neki proces. Ja ne vidim mesto, odmah da kažem nešto politički nekorektno, nesrećnim ljudima iz Sirije u Evropi.
Pritom, sve Evropa učinila da se desi to što se desi i sada treba neko drugi da plati račun u toj kafani, pa mislim da bi mogla da zapadne Evropa. Mnogi komentari su da zapravo Evropa je propustila i pogrešila što Evropska unija, konkretno što nema svoju neku jasnu i još manje snažnu poziciju upravo u konfliktima u širem regionu Bliskog istoka i da ovo zapravo može da bude pa iskreno da neko iskupljenje kažem, da, upravo mislim za to. Mislim da Evropa nije trebala da ima ni ovoliki utjecaj. Ja sam iz potpuno drugog jednog rakursa. Znamo Libiju nekada, znamo Libiju sada. Sa iskustvom našim rušenja Jugoslavije i načinom na koji je srušen, u krajnjoj liniji je licemerna bilo kakva ingerencija Evropske unije kao satelita ili Amerike i NATO. Prosto to i onda, znate, kucaju migranti i onda treba Orban da ih prima. Zašto bi ih Orban primio? Zašto bi ih mi kao Christiania ante muralis predziđe Evropske unije u koju, po mom dubokom uverenju, nikada nećemo biti primljeni, zašto bi mi primili migrante? Znate, nismo ni pozvani na taj slavski ručak, a moramo da platimo. I stalno, ne mi, ne govorimo nam, stalno ti bočni narodi koji su, lepo kažem, predziđe, kako bi to Hrvati rekli, koji su u stvari s one strane u srednjevekovlju, s one strane bedema, dok je aristokratija zaključana kada traje opsada, kapija se zatvori i mi koji smo s one strane bedema prema poljima i livadama, mi prvi koplja naleću na nas. Znači, meni je takvog licemerja, govorim, generalno toliko dosta da zaista čak je interesantno kako se koprca Evropa sad sa vrućim krompirom koji je sigurno učestvovala da i sama sebi stvori. Znate, opet apropo političke korektnosti. Pre izvesnog vremena, prošle, pretprošle nedelje, pošto je bio taj mali i limitirani štrajk prosvetnih radnika, zbog situacije koja je takva u prosveti, vi kao roditelj znate, ja kao roditelj znam i imamo svoj neki odnos prema tome. U jutarnjem programu jedne druge televizije, jedan poznati voditelj jutarnjeg programa, ako se to tako može nazvati, je predstavnicu sindikata prosvetnih radnika onako presekao u pola i rekao kakva je to poruka koju mi šaljemo deci, da kad nešto nije u redu treba štrajkovati. Naravno da je to poruka. I naravno da tu poruku i treba da pošaljemo deci, jeli, da kada nešto suštinski, strukturalno nije u redu. U 21. veku, da, naravno, vi štrajkujete. E, vidite, to je ta politička... Ali da li smo sad zapravo došli u situaciju da ponovo izjava. Moramo da učimo na koji se način protestuje, na koji se način iskazuje nezadovoljstvo i kada? Možda ne treba uopšte ni da žalimo sami sebe što smo u poziciji da ih ponovo. Možda smo pogrešili što smo jedno vreme zaboravili da to treba ponavljati. Uh-huh. Ja mislim, to, znate, lična higijena. Pre svega peremo zube svakog jutra. Da ima i oni komentara da za 1. maj više ne možemo ni pasulj da vidimo, a kamoli neke zastavice sindikata i sad, tako dalje. Kako da vam kažem, potpuno su neke druge proslave u žiži, jeli našoj, a to jeste sasvim prirodno ishodište tog nekog imaginativno, virtuelnog sveta u kome mi živimo. Naravno, govorim cinično, u kome smo mi, kako beše, galopirajuća svetska, evropska ekonomija. Mm-hmm. Znate, ako smo vi i ja deo galopirajuće svetske ekonomije, onda nešto sa mnom nije u redu. Hvala vam mnogo, Mimire, ovom gostovanju ovoga jutra. Pisac Miomir Petrović, gost Novog dana u prelistavanju štampe.